28. i 29. maja u Domu omladine je održan Kasperski gaming festival. Ova manifestacija je okupila širok spektar zaljubljenika u igranje. Tako ste na jednom mestu mogli videti PC, ali i board igre, a ne treba zaboraviti ni turnire u Magic the Gathering kartama. Imali smo preko 300 učesnika u zvaničnom programu, a u promotivnim turnirima oko 400, a procenjujemo da smo imali oko 1000 posetilaca u toku dana. U zvaničnom, to jest oficijalnom programu smo imali igre Counter-Strike, zatim Dota Warcraft 3 i kartična igra Yu-Gi-Oh! A od promotivnih turnira imali smo Magic the Gathering i Guitar Hero. Kasperski gaming festival je privukao veliku pažnju kako igrača, tako i običnih ljudi. Ohrabreni ovakvim uspehom, organizatori će uvrstiti više igara u zvanične discipline, ali i povećati sajamski deo. Mi planiramo da tačno za godinu dana napravimo treći Kasperski gaming festival, međutim, trebalo bi da naravno on bude veći, da možda imamo više turnira i u zvaničnom i u promotivnom delu programa.